samo za Zlatka i za njegovu porodicu. Za starog svata. Jednog dana onih sreten,
pa im tiho kaza, pa im tiho kaže. Birajte mi sad, sinovi, šta vam je najdraže, šta vam je najdraže. Svaka cura gleda, a najviše me gleda. U njeg svaka cura gleda. Za starog svata.
Cristiane, Cristiane.